Dobar dan i dobrodošli još jednu epizodu na Tordini podcasta. S nama je tu gost iz svijeta fitnessa i fizikalne terapije, Miroslav Popadić. Hvala ti Miroslave što si izdvojio svoje vrijeme i što si došao u naš podcast. Nažalost nismo mogli da odradimo ovaj intervju uživo i nadam se da ćete uživati i u ovoj vrsti podcasta. Za početak, Miroslav, možeš nam se predstaviti i reći nešto malo o sebi ukratko prema što počnemo. E pa čao Nemanja i hvala na pozivu. Iskreno nisam znao za vaš podcast dok me ti prvi put nisi kontaktirao i video sam posle na vašem kanalu tamo kom si mi poslao da ste otprilike tek na početku, da je to neka fina priča, tako da iako se nismo znali od ranije, ovako na prvu sam prihvatio jako sigurno. Želim svojim momcima da pričam. Video sam da ste mladi, da gomila nekih mladih ljudi već bila kod vas. Da ste svi mlađi od mene, nije da ja imam 100 godina, ali bilo mi je onako baš gušt da prihvatim. Krivo mi je što nisam mogao, vidim da su svi bili do sad uživo, ali ja vikendom gledam da se sklonim iz Novog Sada, tako da, a vi snimate vikendom, kada bi je malo problem. A o sebi šta bi ti rekao, pa imam 30 godina, nisam oženjen, imam dvoje dece i živim u Novom Sadu. Šalim se, ti si me najavio, ja sam Miroslav Popadić, ljudi me uglavnom svi znaju kao Mima. Radim kao personalni trener na polju nekog generalnog opšteg fitnessa i polju rehabilitacije. S tim što neki moj posao obično počinju rehabilitacije, završava se u nekom generalnom fitnessu. Tu i tamo imam saradnje i sa sportistima različitih rangova i nivoa, ali to su uglavnom neke stvari koje volim da budu kao neki light motiv tu sa strane. To su stvari koje ima zaista uživam. Ali kažem, primarni moj najveći deo posla koji obavljam je sa, pa kažem, ajde, običnim ljudima. Sa rekreativcima. Da, koji često znaju imati, da kažem ti, neobične probleme. I tako nekako sam imam utisak i došao na neki glas. Imao sam par slučajeva da su me ljudi zvali za saradnju, rekli kao probali smo sve, eto ne znam gde smo sve bili, otprilike ostao si ti i deda u kaći što namešta kosti, znaš, kao aj prvo ćemo kod tebe pa ćemo kod tebe. Tako da. Probali smo sve, ti si poslednja nada. Ne znam da li ima deda u kaći, ne znam, lupio sam. ali otprilike tako nekako, često dobijem slučajeve koji su tako nekako probali na više mjesta, probali svašta. Mogu da se pohvalim onako neskromno da vrlo često uspem takvim slučajima da pomognem. Naravno tu i tamo bude nekih manjih ili većih neuspeha, ali uglavnom mogu s ponosom da kažem nekih 7-8 godina veći deo slučajeva sam uspeo da zatvorim onako, da kažem, uspešno. Da. U većoj ili manjoj meri, sad to je opet relativna stvar, znaš, stvari su male ili velike u zavisnosti od toga s čim ih porediš. Da. Ukratko je to bilo, ne bi davio više. Dobro, možeš li nam onda objasniti šta to znači biti kineziolog? To je kad hoćeš na kulturan način da kažeš da se ne baviš samo six packom i većom guzicom. Šalu na stranu. Kineziologija je u najširem nekom svojoj definiciji nauka o pokretu generalno i nauka vezana za pokret. Tako da, u suštini, obzirom da je ono što je, ono gde se ja osjećam najkonfornije i što je moj neki, da kažem, onako vibe, jeli? Iskoristim tu reč, što pričam sa, s mladima, jel? Onda je nekako kineziolog najbolji termin, zato što ja koristim sve opcije koje mi pruže pokret, kako se zove, da postignem određeni rezultat. Ovo je Danilo. Ćao! Ovo ću ti sad dodati 1000 pregleda sigurno. Sigurno. I 100 lajkova odmah. I 100 lajkova odmah, da. Realno najlepši u kući. Da. Ajde, beško seke. Ajde. Tako da, eto, to je...
to tvoje pitanje vezano za kineziologiju, znači kineziologija u najširem smislu je, kažem ti, sve ono što možemo da uradimo koristeći pokret da nekome poboljšamo stanje, sad to može biti zdravstveno stanje, može biti forma, neka fizička, može biti neka specifična motorička sposobnost ako je neki sportista u pitanju, ali u svakom slučaju korištenje pokreta kao alata za jeli, postizanje određenog cilja. Da. Aha. A šta je sve potrebno biti uspešan u tom u tvom trenerskom poslu? O, to ti je sad koja me pitaš ono šta čini dobro kuvara, ne znam, svašta nešto. Znaš, A da li to podrazumeva upornost ili konstantno učenje ili da budeš u toku s vremenom? Ja, ili... i ja čvrsto verujem u jednu stvar, znaš kako ono, imaš stari ljudi kažu za nekog, ne znam, on se ima on rukama, ne znam, nešto, rodio se. Ja prvo smatram da bi stvarno bio ono vrhunski u bilo čemu, znači nebitno sad. O čemu pričamo, moraš da se naprosto rodiš nekim prirodnim senzibilitetom za tu neku granu o kojoj pričamo. Znači, možeš biti antisluhista i naučiti da sviraš, ali nećeš biti baš ono novi motor, razumeš? I možeš biti, ne znam, jako dobar master, ali neko jako puno vežbati pa to navežbati, ali neko ko se naprosto rodio i da voli ko, to. I... Da, ko ima urođeno to u sebi, u prevodu, na neki način. Jako je teško i nezahvalno definisati sad šta je to urođeno, nemam pojma, ali naprosto svako od nas se rađa s nekim talentom za nešto i mislim da je to mnogo šire od jedne oblasti, razumeš? Tako da, verovatno bi se ja, ne znam, pronašao i bio dobar ko zna u čemu drugom, zato što imam, ne znam, neke određene osobine koje su mi pomogle da budem ono dobar u ovome što radim. Isto tako smatram da, znači, ono sad, pošto verujem da ono, dosta ljudi tvojih godina prati ovo koji su negde, ono, jeli, se traže i gledaju odakle bi kako bi počeli, ja sam nekako od uvek znao da bih voleo dve stvari. Voleo bih da nekom prenosim neko znanje, i definitivno bih voleo da radim s ljudima. Da. Tako je krenulo sve. I ono, od te stavke broj 2, radim sa ljudima, je krenulo to da sam u fitnessu i rekreaciji, a od ove druge stvari, prenosim znanje, krenula čitava ta priča sa edukacijama, mentorskim radom i svim ostalim što radim pored toga što sam trener. A kako sam uopšte počeo? Izvini sad što prekidam. Sa seminama i sa svime time. Hoćeš prvo ti ispričati kako sam počeo sa trenerskim poslom ili kako sam počeo sa edukacijom? Pa aj prvo sa trenerskim poslom, pa onda kasnije. Sa trenerskim poslom, ja sam upisao fakultet sporta i fizičko vaspitanje u Novom Sadu. Da, isto to sad i ja studiram. Pa čestitam. pored, kako se zove, pre nego što sam upisivao fakultet, uopšte jer sam bio u srednjoj školi, negde sam ja u glavi imao da moj zapravo neki kao inicijalno prvi izbor je bio istorija umetnosti, nije bio uopšte fakultet sporta. Znači iz jedne krajnosti u drugu, što bi se reklo. Da. ja sam zaista ono volio tu istoriju umetnosti, nije fake, ono, nije sad kao ono tužna, inspirativna, potresna priča kako je neko počeo se bavi nečim, ne, ja, stvarno me to zanimalo. Ali pored svega toga, ona bitna karika u svemu tome je bilo, ja sam od 6. godine aktivno se bavio rukometom do neke 21. druge i umeđu vremena sam bio i u omlajnskim selekcijama reprezentativnim različitim i nekako je to bio neki put kasnije koji me opredelio naprosto ono, isto nekog sveta sporta kad ono, shvatiš da sa 183 ne možeš da se trkaš sludima 2 metra sam jeli u jednom momentu upisao fakultet sporta, završio ga, međutim, sve vreme dok sam studirao, ja nisam imao ni najmanju ideju da bi ja radio kao trener. Naročito u fitnessu i rekreaciji, to mi je baš bilo onako zadnja opcija. Pa što si onda išao tim putem, mislim, da upišeš i na kraju završiš? Inicijalno sam imao želju da budem profesor fizičkog zapravo, ali stvarno da budem profesor fizičkog, ne ono kao sad da izmišljam nešto, nego ono, pa da radim u školi, ja ono, običan... Siguran posao u prevodu, da.
Vidi, znači, moja želja je bila da, ja sam rodom iz Šapca, moja želja je bila da odem na fakultet, budem dobar student, što pre završim fakultet, vratim se kući, probam da dobijem taj posao u školi i to je to, simple as that. Međutim, stvari se malo iskomplikovale. Elem, kad sam završio osnovni studij, upisao sam master i kad je master krenuo da se privodi kraju, moja tadašnja devojka, sadašnja supruga, i ja smo htjeli da živimo zajedno. I ok, bilo je ono, ako ćemo da živimo zajedno, to mora neko da plaća, jel? Tako da, morali smo naći posao i krenuli smo potragu za poslom. I bilo je ono gdje prvo nađemo posao, tu ćemo živjeti. Tako da, znači, prva slučajnost je bila da, eto, sticam okolnosti, sam pre pronašao posao u Novom Sadu nego u Šapcu. To je bila prva slučajnost, onako da kažem. Druga slučajnost je bila što Synergy je u tom momentu kad sam ja završao fakultet još uvijek bio na papiru projekat koji nije uopšte ono postojao, znači samo je bio projekat na papiru i koji je se otvarao, znači, tek kroz par mjeseci. Međutim, profesor, još ne mogu sjetiti da li je to bilo kod Sergeja ili kod Marka na predavanju, je ono, rekao da se otvara jedan novi training centar, da su u pitanju njegov bivši student, jeli, i da ono, će biti potrebno nekoliko studenata za početak kao volonteri, sa mogućnosti da se zaposle i sve. I ja, pošto u tom trenutku sam završao mastera, ništa nisam radio, krenuo sam da volontiram tu, ali znaš, i dalje sam tražio posao, jer naprosto, znaš, kad volontiraš nisi plaćen. Da. I nisam imao pojma da ću ja biti izabran od tih nekih inicijalnih 15-16 ljudi koji su bili tu u tom nekom izboru. Međutim, kad je došlo ono vreme da Gaga i ja počnemo živimo zajedno, ona je pronašla posao i bilo još ono, ok, sad moram ja naći nešto ono, gdje će me neko plaćati. I bukvalno ono, dan, pa nije baš dan, ali ajde kažemo, desetak dana pre nego što ja mislio da dižem ruke ono, od teretane i da nađem bilo šta, samo da počnem da radim, sam dobio ponudu neku za prvu ono, jeli, platu i zaduženje. Tamo je došao taj trenutak, ono to olakšanje, nenormalno za tebe. Pa vidi, u suštini u tom trenutku mene nije baš bilo puno briga ni za teretanu ni za trenerski posao, meni je bilo bitno da nađem nešto što će mi financirati život. Tako da, znači, mene je u suštini bolelo uvo za teretanu, ja stojao da živim sa devojkom. I da je ono, bukvalno da sam ono, našao neku dobru ponudu, ne znam, lupam, za butik neki radio bi, u tom trenutku bi lagano počeo da radim u butiku, naprosto. Imao sam, znači, prioritet je bio zajednički život, nije uopšte bio prioritet posao. Međutim, eto, dobro je stalo, dobio sam posao u teretani. I kasnije, jeli, naprosto sam radio, ono, i to je to, znači, ono, imao sam x prilika, ono, da dignem ruke, da odustanem i da me stvari neke ono koje su mi smetale i nervirale poraze, ali nisu i ono, to je to, isplivao sam tu gdje sam. Usput se to poklopilo s tim što ja inače volim da učim. I ono u čemu sam ja zapravo najbolji, to je ono, ja brzo učim nove stvari. Tako da, ono, to se dobro onako negdje našlo i poklopilo sa tim što sam, jeli, trener u fitnessu i rekreaciji. To je to, ono, kažem ti, isplivao sam od mnogo ljudi koji su tu došli, prošli, radili, isplivao sam, pokazao sam se dobro, ljudi su to prepoznali, klijenti su se ono zavrteli, prvi, drugi, deseti, petnesti, i to je to. Što se tiče tog trenerskog dela posla, a što se tiče predavanja i svega, ja sam to nekako, ono, od momenta kad sam počeo da radim kao trener i otišao na svoj prvi seminar, sam ja, ono, od cijele te atmosfere i svega, rekao sebe, to želim da radim. Sad, ne znam, to će se desiti kroz 3 ili 10 godina, ali ja to želim da radim, ne zanima me uopšte kako ćemo do toga, ali to želim da radim. Da, odlučio si da to želiš u tom trenutku i ne, bukvalno, ništa drugo. Znači, bukvalno, znači, taj prvi seminar na kom sam bio, mislim da je to je čak bilo u Synergy-u. Marino Bašić je bio tad gost u Synergy i moje predavanje, sad ne mogu da se sjetim šta je bila tema, ali čitava ta atmosfera i ta ono, energija i njegov nastup i sve, ja sam rekao, ja želim ovim da se bavim, znači ja ću biti na njegovom mjestu pre ili kasnije, kraj.
I u međuvremenu sam ja jeli, gradio ime kao trener i gomilu novca uložio u edukacije. S tim da budem iskren, znači dobre dve godine sam ja radio ono po 8, 10, 12 sati nekad i više. Provodio vremena u teretani pre nego što sam krenuo da ulažem značajnu količinu novca u edukaciju. Znači, u neke moje prve dve godine sam ja otišao na par seminara koji su bili relativno mali, u smislu da nisu bili internacionalni, da nisu bili neki seminari od 1000 eura. Da nisu bili toliko priznate. Pa, nije stvar u tome priznato, nepriznato, nego naprosto nisam ono išao na... Kao kad bi student prve godine otišao da sluša neki simpozijum neurohirurga Evrope, znaš. Da. A on još nije položio anatomiju. Da, ništa mu neće značiti, da. Da, tako da sam ja ono, te neke svoje prve dve godine rada u Synergy-u išao na ono, neke stvari koje sam mogao da razumijem u tom momentu i koje će mi biti instant ono kao dati neke alate da budem bolji. Sam ja držao i grupne treninge inicijalno, do skoro zapravo. I nakon dve godine, kad se broj klijenata značajno ono, podigao, kad sam ja vidio da meni nedostaje znanja za probleme koji mi nailaze, onda je to, ono, onda su krenula značajna ulaganja u seminar. Ne znam sad, da ne nabrajam, ajde sad 100 stvari, ali recimo, ne znam, bio sam na DNS metodu, na McGill seminarima, na John Rasim, kad je još bio nepoznat. Da. On mi dolazi u Ljubljanu. To su sve bile investicije negdje između 600-700 i 1200 eura. Što je ono značajna količina novca u Srbiji. To je bilo, to ću sad ovako reći za sve koji misle da, znaš, kad uložiš pare u znanje, to je super i to se sutra vrati. Nije baš tako. To je investicija koja se uvijek vrati, uvijek isplati, ali moraš biti spreman da tek po napravljenoj investiciji zapravo kreće žurka. Znači, ti si uložio novac, bio si na seminaru, ali to je nula bodova, to ti ne znači ništa. Ono što ti znači je da kad se vratiš iz seminara, prvo izabereš seminar koji će ti dati rješenje za aktualne probleme koje imaš. Znači, ne ideš na seminar za, ono, ne znam, varioca ako si keramičar. Razumeš? Iako je možda jako cool seminar za varioca i to izgleda ono pršti sve, jeli, ali ti si keramičar. Da. Tako da, neki onako moj savjet, ovako sad već kad pravim pametan, bi bio ono, prvo daj vidi kakve probleme imaš u praksi. Dobro. Pa onda pronađi ko ti od ljudi koji se bave edukacijom leži, ko ti se sviđa, čiji stil pričanja, na čija dikcija ti se sviđa, ko ti ono, čija faca te ne nervira. I koga možeš najviše slušati u prevodu, koga ono možeš, da. U prevodu to, mislim, ja znam par ljudi koji su vrhunski stručnjaci, a koje ne mogu da slušam duže od 2 minute, ali ne znam, imaju mi ružan glas. Ili jednostavno ne znaju da predaju, da. Ili su, nisu harizmatični predavači ako su vrhunski stručnjaci, razumeš? Tako da, znaš, ono kao, izaberi ko ti je cool lik, znaš kao, koga bi mogao da slušaš cijel dan da priča o nebitno čemu, ono, o rezivanju voća, razumeš? I kad nađeš tog nekog od koga želiš da učiš, onda vidi šta od onoga što on priča rešava tvoje aktualne probleme i to je to, našao si seminar na koji želiš da ideš. Da, a da dođeš upravo na seminar sa već nekim pitanjima ili problemima, a ne samo tako na prazno. Sve se vrti oko toga. Da. Razumeš, znači ti seminari, konferencije i slične stvari su ti, znači to ti je obrazovanje ono koje dolazi poslije fakulteta i koje je u suštini neformalno. I to je obrazovanje sa kojeg ti ne treba papir, nego alat. Praks, razumeš? U prevodu. To je obrazovanje s kojeg ti treba da dođeš ono sa 10 novih alata koje ćeš da ubaciš u svoju kutiju i kad ti nešto iskoči da ti treba kažeš wow, super, evo imam taj ključ, baš sam sad kupio, razumeš? Da se ja vratim na priču, odlutali smo daleko od toga kako smo počeli s edukacijama. Neka i treba. U svakom slučaju, desila se ona korona 2020. I onaj veliki lockdown. Dobro. I ta dva mjeseca sam ja ono
igrom slučaja i stvaritom okolnosti, moj profil je onako postao na nekom mikronivou viralan. Jer sam ja imao 500 pratilaca dan kad je počela korona, a 3 ili 4 dana kasnije sam imao oko 2000. Tako preko znači, kažem, na nekom mikronivou je to postalo viralno, zato što sam ja, znači, ja se sjećam, evo kad juče da je bilo, bio sam baš ovdje sad, ovaj, odakle ti se javim trenutno, smo gledali ono dnevnik i na dnevniku zvaničnom velju počinje vanredno stanje. I ja kao ono, javljaju s posla kao, ja bi ga zatvorili smo, znaš, kao kraj, nema ono, ne znamo šta se dešava, svi smo u mraku, svi smo u kanalu. Ovaj, i ja, to je bila nedelja, ja sam u ponedeljak popodne kući bukvalno sedeo, nisam znao šta ću od tebe. I stavim story na Instagramu kao, evo večeras u 7 se ću ja trenirati, kući svakako ću trenirati, nije ono kao sad neka akcija, ne trenirat ću i uključit ću live, pa ko hoće nek gleda šta radim, nemam pojma. I taj story je postao viralan, bukvalno, znači ja sam u tom momentu imao recimo, kažem ti, 500 pratilaca, no pratila me mama i tetka, razumeš, i drugari otprilike. I ja sa 15 lažnih profila, ono, otprilike. Međutim, to prvo večer se uključilo 40 ljudi u live i sat vremena vežbalo sa mnom. Da. Tako nije otkuda. Znači, ono, bukvalno, znaš, kao neka mala mrvica je pala. Napravio se neku grupicu, onako mini tribe. Ali bukvalno, znaš, kao neka mala mrvica je pala tamo negde na nekoj planini i ono, 1000 km negde dalje se desio zemljotres zbog toga, to ono, efekat leptira neki se da, desio. Da, barred fire. Valjda su ljudi bili, ono, znaš, ne znam, očajni, besti, nervozni, znam, i bam, ono, 40 ljudi je banulo u cijelu tu priču. Ovaj, sutra ih je već bilo 80, a u sredu je bilo oko 120 ljudi uključenih u live. Pritom to je 120 uređaja uključenih, znači i za mnogo telefona je bilo 3-4 ljudi koji su okupljali kući da bi vežbali. Da. I to je trajalo, znači to je trajalo koliko je trajao karantin ceo taj. I ja sam završio s nekih 2000, ovaj, kako se zove, pratilaca taj ono, period korone. Pri tom ja ono, bez nekog oglašavanja, bez nečega... Bez ikakvog marketinga pravi... Bez ičega, profil mi je bio totalno skrnav, ono... Znaš, bila je jedna slika, ja dižem tegove u teretani, pa je druga slika, ono, ne znam, s decom se vijam nešto, znaš, totalno random, ono, i ponegde nešto šta radim s klijentima. Međutim, u te 2000 ljudi, jeli, kada je to krenuo se širi, dosta trenera je ono čulo, videlo i zapratilo me i tu je krenula neka komunikacija sa ljudima gdje su ljudi malo taj profil pročešljali pa našli neke stvari koje radim s klijentima i neke slučajeve jeli, koje sam ono, uspeo ljudima da pomognem. Pa su krenuli da pišu, ej, kao, šta si radio ovamo, kako ovo, ili ne znam, bio si na ovom seminaru, vidim, da li da idem, šta o čemu se radi, šta kako, i krenulo je ta neka ono umrežavanje, ono, spontano s ljudima. Ovaj, i nekako se tu meni rodila prva ideja, čekaj, danas mi je pisalo 50 ljudi i odgovorio sam na 50 poruka. Znaš, možda sam mogao zapravo znaš, napraviti ne znam, jedan live pa da se 50 ljudi uključi da nešto popričamo. I zapravo je tako i krenulo u startu. Pravili smo neke ono, mini live, ono, konverzacije. Ono, diskusiju, onako u prevodu, daš neku temu i pričate o tome. Da, pa sam onda ja, u jednom momentu mi je palo na pamet, čekaj, ja bi mogao da napravim onda neki mini podcast, jer sam ja na svim tim seminarima koje sam ono obišao i proputovao, upoznao gomilu ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz Crne Gore, iz Makedonije, koje kuda. Ovaj, i onda sam, ono, krenuli smo tako, ono, iz šale, bukvalno smo 4-5 nekih epizoda podcasta snimili, koje nisu imale neki sad, ne znam, ono, hiljade pregleda na YouTube-u, ali bukvalno, znaš, ono, 400 ljudi je pogledalo podcast i od tih 400 ljudi zvalo me 20 trenera da me pita nešto. I nek te jedan zvao i to mnogo znači, ne lupan 20, ne biti. Ali, kažem ti, to je bilo nevjerovatno, vidi, znaš, kad vidiš kao 400 pregleda, kao, daj, evo ti, šta ja radim, ono, da, znaš, ono, kao na YouTube-u ljudi imaju milijarde pregleda, ali znaš, ono, pogodio si 400 pravih. Znaš, da. Pogodio si 400 koji prepoznaju da im treba nešto od tebe, bukvalno. Ovaj, i odatle se rodila prva ideja kao, ok, možda bih mogao napraviti neku
zapravo organizujem edukaciju gdje bi neki segment svog rada mogao da jeli, ponudim ljudima. I to se zakuvalo, jeli, ja sam stavio neke stvari na papir, par ljudi mi još tu pomoglo da uobličim sve to. Ja prirodno nekako nemam problem sa javnim nastupom i krenula je neka promocija jeli, svega toga. Uglavnom, sad opet ovo mislim da je dobra ono poruka za ono, neke ljude koji su možda na početku. Znači ja i sad imam neke 2.500 pratilaca, možda malo više 2.800, ne znam, lupam. Kad sam imao prvi seminar imao sam recimo 2.000, bilo je 30 ljudi je prisustovalo prvom seminaru i još 15 ljudi smo morali da odbijemo, jer nismo u tom momentu otvorili kapacitet za njih, pa smo pravili reprizu. Da. Tako da, ono, opet se vraćam na ono, da, publika koju imaš, da li je prava publika? Znaš, da li je publika koja prepoznaje neku vrednost koju ti nudiš? I do kraja je taj inicijalni prvi seminar koji sam napravio dobio još dva nastavka, znači bilo je ukupno 3 dela i sva 3 dela su reprizirana minimum 2 puta. Tako da je do kraja nekih 160 ljudi prošlo kroz ta prva 3 seminara. Što uopšte nije malo. Zapravo nije malo, to je ozbiljna količina ljudi za nekog koga prati ono na socijalnim mrežama, ne znam, ono, šaka ljudi. Da. Razumeš? Jel, kad pogledaš trenerske profile, imaš masu ljudi koje prati 10, 15, 20 hiljada ljudi koji se pritom ne bavaju edukacijom uopšte. Razumeš? Koji rade, ne znam, samo online ili naprosto dele neki zanimljiv, dobar kontent koji ljudi prate. Tako da, ono, cijela čitava priča je ispala super, kasnije, znači to je bila sezona 1, da kažem, ono, seminara. Kasnije se u čitavu priču uključio i moj kolega Uroš. Uroš je trener, savezni trener kajakaške reprezentacije, tako da je on dao čitavu jednu novu ono, jeli, stranu medalje i priču. Kroz iskustvo sa vrhunskim sportistima, on zaista ima ono, vrhunski sportiste, ljudi koji su osvajali ono, najveće odličje na najvećim takmičenjima. I eto, nas dvojica smo sad neka ekipa koja vodi čitav tu ono, edukativnu. Taj... On je sa tobom u drugoj sezoni seminara. Pa, on se uključio sa mnom posle ta inicijalna prva 3, smo razvojica sjeli i rekli čekaj da napravimo nešto veće od ovoga. I ispalo je super i evo sad u aprilu ćemo, 3. aprila imamo sljedeći još jedan seminar i opet evo, dobra priča nekih, znači ima još 2 nedelje do seminara, bismo pre nekih mjesec dana objavili da će seminar biti i nekih, ono ja mislim da već oko 25 ljudi je rezervisalo seminar. Tako da znaš, mislim da je jako bitno da kad deliš neku ideju i kad deliš neku strast i ljubav, da nije bitno sve ukupna količina ljudi koja to prepozna i nekako kažem posmatra, nego količina ljudi koja zaista pronađu tome vrednost. Da. Razumno. Nije bitno kvantitet ljudi nego kvalitet ljudi u prevodu. Pa definitivno da. I mislim da je to bitno i za podcaste. Isto da znaš, ono, ne da imaš ne znam koliko klikova, nego znaš, ono, kao, da gledaš koliko vremena je neko gledao, ako podcast ima sat vremena, znaš koliko je prosječan gledalac gledao, da li gledao 30 sekundi ili 30 minuta. Mislim da je to zapravo neka mera ono, ne znam, neke emisije ili podcasta ili ne znam, čega god. Slažem se u potpunosti, naravno. Nema šta. Da, to ti je ono. Koliko sam neki 15 minuta otprilike potrošio, ali otprilike to ti je priča sa tim kako sam prvo počeo, kako sam možda izabrao to da ću biti trener. Da. A druga deo priče je kako smo došli do toga da ja predajem možda. Kasnije se to sve, u nekom momentu se stvari otmu kontrole, mislim otmu kontrole u nekom pozitivnom smislu. Kasnije već ono se na autopilotu, samo se prepustiš u fazonu. Pa, uhvatite neki talas i sad ti ono, jašeš manje ili više uspešno, ali znaš, prvih ne znam, godinu i pol dana je bilo stvarno teško. To je bilo ono, imaš jednog, dva klijenta, tri, pa jedan ode na put, drugi se razboli, treći dobije otkaz, pa sad više nemaš nikog i nekako prvih tih godinu i pol, dve dana, kad ulaziš u neki posao kao što je, koji podrazumeva rad s klijentima,
je zapravo najkritičniji period. To je ono period kad treba baš da istraješ, da veruješ da dobro radiš, da si na dobrom putu i da naprosto treba vreme. Znači neke stvari, ono, ne možeš da ubrzaš vreme, to je, znaš, teče kako teče. A isto i s edukacijama, ne znam. Znači, ono, krenulo je od toga da ja sam imao ideju da napravim jedan seminar inicijalno, znači moja ideja bila da napravim jedan seminar na koji će doći ono 10 ljudi i ja se šutiram nogom u dupe, ja sam najsvjesniji čovjek na svijetu. To se pretvorilo u 3 seminara s reprizama i ono, ne znam, godinu dana kasnije sam ono imao čast i priliku da ono, moj profesor biomehanike me zvao da kod njega na predmetu na fakultetu držim jedno predavanje. Da. I to je ono bilo, znaš, sjećam se baš sebe posle toga. Da. Sjećam se sebe posle toga, znaš, sedim kući razmišljam, jebate, znaš, ono, ovo nije bilo plana. Tako da, mislim da samo treba ono, nekako ono, čisto srca ono, raditi stvari, znaš, ono, mislim, ja nijednom momentu, kažem ti, nisam ušao u to, sad ne znam, da bi neki biznis napravio, šta više smatram da sam, ono, nikakav biznismen, nula, ali ja, znaš, ono, stvarno radim i nekako se stvari dešavaju, ono, na dobro, ajde da kažem. Da. A kako, na primjer, neko ko će da nešto nauči, da nauči više, kako da nađe tu pravu neku informaciju, tačnu informaciju u moru informacija ili ti dezinformacija, kako da zna da je, na primjer, to nešto tačno? Nebitno, da li to bilo u vezi rehabilitacije, treninga, fitnessa, čega god, razumem. Čega god. Vidi, moraš da kreneš od jedne stvari, prvo da ja sam jedno vrijeme to stalno stavljao, kada pravim neki kao onaj karusel ono, na Instagramu da listaš, posljednji onaj slajd da ostavim, nemojte učiti na Instagramu. Znači ti pratići mene i ljude koji rade sličan posao na sličan način kao ja, ti zapravo treba da dobiješ ideju i neki moj tok misli, ideju kako ja koristim neke alate koje nisam ja izmislio, razumeš, koje su izmislili mnogo pametniji ljudi od mene. Tako da, pođimo od toga da znanje ne treba tražiti na socijalnim mrežama. Znači, na socijalnim mrežama možeš da tražiš ideje i neke perspektive. Ili putokaze, samo da te, tako reći, usmere u to nešto. Da, znanje u knjigama, znači, kraj. Znači, ono, ne znam, podcasti, šta god audio, ono, koje kakvi, ono, bukovi, Instagram profili, Facebook profili, grupe, nebitno, kažem ti, nisu mjesta za učenje, to su mjesta za dobijanje novih ideja, perspektiva i smjernica, a učiš iz knjiga. Zato što na kraju krajeva nisam ja na Instagramu naučio to što znam, nego sam naučio u knjigama. Razumeš? Tako da. I onda su mnogo veće šanse da nećeš upasti u to ono kao more dezinformacija. Zato što imaš, znaš, socijalne mreže su prepune oprečnih stavova, ono, guru mišljenja i sličnih stvari. Zašto? Zato što to prodaje. To, ono. A na socijalnim mrežama se, ono što me nervira, što većina stvari se svodi na ono, kupi to što ja prodajem po svaku cenu. Razumeš? Kupi poziv na akciju i šta sve, ono, nemam pojma. Tako da nekako ja to vidim, znači, ajde, prvo, pij vodu s izvora. Razumeš, znači ako te zanima nešto o, bukvalno, ne znam, najjednostavniji recept, jer te zanima nešto o kolenu, lupam. Da. Idi na PubMed i nađi top 3 imena koji su najviše citirani u radovima koji imaju veze sa kolenom, rehabilitacijom kolena ili čega god. I kreni od toga, kreni od njihovih knjiga. Znaš, ono, znači ako su, ne znam, neka 3 imena citirana, ono, 1000 plus puta ili ne znam 10.000 plus puta ili 100.000 plus puta, kada su oni vjerovatno najbolje mjesto za početi i izvor. Razumeš? Pa onda vidiš šta oni kažu, pa onda probaj da nađeš šta, da li postoji neka struja koja je potpuno opozitna njima. Okay? Pa vidiš šta oni kažu. Šta kažu ti koji se totalno, ono koji su naglavački od ovih prvih. Pa onda probaj da nađeš tu negdje u tom moru crnog i belog, da nađeš tu neku ono, sredinu, zato što je naročito ovaj moj posao je onako jedno veliko sivilo, znaš, ono, ništa tu nije crno-belo, zato što radiš s ljudima, a ljudsko telo nema nikakvu dužnost da tebi ima logike,
Da. Znaš, masa stvari za vrijeme povreda, za vrijeme koje kakvih akutnih stanja može biti totalno nelogična i na prvi pogled iracionalna. I kako sad to, znaš, ono, jebi ga, radiš ljudima, ne radiš sa robotima. Baš i ono, znaš, ljudsko telo nema apsolutno dužnost da ti ima smisla i da te bude logično. Tako da, kažem, eto, ukratko, ono, učite iz knjiga, nemojte učiti sa profila na socijalnim mrežama. Profile na socijalnim mrežama pratite da dobijete možda smjernice gdje biste mogli čitati. I od koga, da učimo? Od da. Koga da učite, tako je, ali znaš, svi mi nismo znanje dobili, kažem ti, znači nisam ja stvari koje znam naučio tako što sam čitao, ne znam, profil čiji, nego sam nekog pratio da dobijem perspektivu njegovu i njegovo neko, kažem, uvid u neke stvari kojima se bavim, ali na kraju krajeva, kad god mi je trebalo neko znanje, morao sam da sednem za knjigu, razumeš? Isto tako i seminari. Ti na seminare ideš samo da, znaš, ne znam, ako dođeš lupom kod mene na XY seminar, ovo nije bitno koji, to što sam ja, ne znam, sažeo u 6 ili 8 sati predavanja, je meni trebalo par godina knjiga da dođem do toga. Ti dobijaš, znači ti kad dođeš na tih 6 ili 8 sati seminara, dobijaš bukvalno ono, ne znam, 40, 50, 100 knjiga sabukanih. Upakovanih za tih. Upakovanih u neku racionalnu celinu koja ima svoj logičan početak, sredinu i kraj, razumeš? Ćeš dobiti neke nove ideje, neke nove perspektive, neku novu prizmu posmatranja stvari. Okay? I onda tvoj pravi zadatak počinje zapravo tek posle seminara. Znači ti ćeš dobiti 1, 3, 5, 10 nekih instant supica alata koji će ti sutra odmah pomoći u sali. Ja to najviše volim. Znači ja volim, ono, a kad neko dođe kod mene na edukaciju ili na mentorstvo, znači ja volim da kažem, vidi, ja ću dati sve od sebe da sutra kad uđeš u salu možeš instant da rešiš 10 problema koje nisi mogao juče. Ali se ipak ispod svega toga sve svodi na to da ti tek posle ovoga zapravo treba da zagreješ stolicu. Jer moj posao je da, znaš, ono, da ti pomognem da dobiješ neku drugu perspektivu, još jedan par očiju gledanja na neki problem i znaš, ono, da ti otvorim neki novi svet koji možda nisi znao ili ga nisi poznavao ili nisi bio siguran kako doći do njega, ali na kraju, znaš, ono, niko ne može prepešačiti neki put u tvojim cipelama sem tebe. Jeste. Ne može niko učiti za tebe i to sve, to se slaže. Tako je, znaš, ja sam imao situacija da, znaš, na seminar mi dođu ljudi za koje znam da su bili na vrhunskim mentorstvima ili vrhunskim edukacijama nekim pre mene, kod ono svjetski priznatih stručnjaka, ali onda vidiš da su došli više zbunjeni nego što su nešto naučili. Kapiraš? Zato što su mislili da se priča završava posle seminara. Tu priča tek počinje. Razumeš? Seminar ti je početak ono neke zečije rupe. Da, početak nekog poglavlja koji se samo nastavlja. Tako je. Sad, znači, ono, dobar predavač, dobar edukator će ti na pravi način otvoriti neka vrata, dati ti pravu perspektivu stvari, dati ti nekoliko korisnih alata koje možeš sutra odmah da kreneš da primenjuješ, ali dubinu svega toga ti moraš sam postići, ne može niko drugi za tebe. Ja razumijem, razumijem. A kako, mislim, koliko u prosjeku traje jedna rehabilitacija ili neka sportska povreda, nebitno da to bili koleno, kuk, rame, mislim, koliko ti uopšte si najviše proveo sa takvim ljudima, sa takvim vrstom povreda? Sad ne znam, moja onako malo nezahvalno pitanje, gledaj, nemam pojma. Prvo šta ću ti reći, većina ljudi koji dođu kod mene, ne samo kod mene, kod većine mojih kolega, veliki dio njih ne dođe u pravom trenutku. Nego te kasnije, kad se to je sve već pogoršalo i šta ti ja znam. Veliki dio njih čeka previše. Čeka previše i dođe u ono, ne kasno, ali ono, u nekom momentu koji
da se desio 3, 4 ili 6 mjeseci ranije, stvari su mogle biti mnogo brže i lakše i efikasnije. Razumeš? Ne samo za tebe, nego i za tu osobu. Pa vidi, na posljedku za tu osobu, ja sam nebitan u priči. Da. Razumeš? Ja sam, znaš, kako kažem, onaj ko je povredio neki dio tijela i koga to boli, pa njemu je najgore, nije meni. Jeste. Znaš, moj posao je tu samo da probam da mu pomognem, ali mene ništa ne boli na kraju krajeva. Razumeš? Tako da, neka prva stvar na koju bi se ja osvrnuo to da ljudi predugo čekaju i previše se nadaju da će doći neko da ih spase. Znaš, da će neko, ono, ne znam, magično se pojaviti i uraditi ovo i tebe nešto više neće boleti. Da, ili da će neko umjesto tebe, lupom, ne znam, se potruditi ili otići na cijel taj proces rehabilitacije i šta ti je zna fizikalne terapije. Tako je, znaš, ljudi ne kapiraju, misle bole me leđa, otiću kod kiropraktičara, on će krsnuti nešto i to će proći. Kiropraktika može biti od pomoći ili masaža može biti od pomoći, ja mogu biti od pomoći, akupunktura može biti od pomoći, ne znam sad da ti ne nabrajam, ono, kapiraš već tako ću kažem, ali znaš, do kraja postoji veći deo posla koji ti moraš uraditi sam. Znači moraš menjati verovatno neke navike, moraš menjati način na koji neke stvari radiš, znači moraš na neki način evoluirati, znaš, ono, ne možeš, ako hoćeš da, ja sam ona generacija koja je rasla na Digimonima, znaš, ono, ako hoćeš da se ono šibaš sa ono velikim Digimonima, ne možeš ostati mali Digimon, znaš, da. Ono, moraš evoluirati, znaš, ako hoćeš da te ne boli koleno, a koleno te boli, znači imaš katastrofa, lifestyle, i onda vikendom odeš na fudbal, a inače si ono, sjediš 10 sati dnevno zato što zarađuješ od toga i iz nedelje u nedelju te boli koleno, pa znaš, nešto se mora menjati. Znači, ili mora taj fudbal prestati, ili moraš nešto promijeniti u tih 7 ili 6 dana do fudbala. Razumeš? A ljudi žele da sednu u stolicu, da mu neko zakači magnet, struju ili nebitno, previje trave i da ga to koleno magično prođe. Razumeš? Naprosto to tako ne ide. Samo ako magični štapić je ovako prošlo te sve. Pa, ja kažem ljudima, znaš, kad bi to tako mogao, ja bi Bentley vozio, jebote, znaš, ja bi mogao vas 1000, pa, znaš, ja bi mogao vas 1000 mesečno, ono, da rešim i ja bi zarađivao, ne znam, 100.000 eura mesečno i vozio bi avion. Znaš, ne bi vozio auto. Ali to ne ide tako. Tako da, koliko se ljudi zadrža sa mnom, ne znam, sve je od mjesec dana do godinu dana, razumeš, ja imam klijente koji su sa mnom 3, 4, 5 godina, koji su u generalnom fitnessu, kojima ništa ne fali, nikad nisu bili povređeni uopšte, naprosto su ljudi koji mogu sebi da priušte uslugu trenera, vole da treniraju, svjesni su važnosti fizičke aktivnosti i fizičke spreme na što se tiče zdravlja i naprosto tu su, redovni su, treniraju, vežbaju i to su klijenti s kojima je najlakše raditi i s kojima je najopuštenije i najveće zadovoljstvo. Znaš, tu je ono, tvoj posao, to imaš, to je ono, ja volim stvari da poredim, ono, ne znam zašto, ali sa vozilima, znaš, imaš ono vrhunski auto, tvoje je samo da ga redovno servisiraš, da se ne iživljavaš na njemu i taj auto će biti super i znaš, ono, tebi će biti super da ga voziš i auto će biti super što ga ti voziš. Da. Razumeš. S druge strane, imam ljude koji su došli kod mene zato što su imali neku povredu, operaciju, nešto, pa smo to sanirali i oni su rekli, ej, vidi, ja bi nastavio sad. Razumeš. Imam i ljude s kojima, ono, koji dođu s nekim problemom, budu tu dok se taj problem ne reši, ne sanira, stavi pod kontrolu i idu dalje. Dešava mi se da mi dođu ljudi da ja posle ono inicijalnog tog prvog nekog dijagnostike i svega kažem, vidi, ja mislim da ja nisam najbolji izbor za ovaj posao, pa ih uputim na mjesto A, B ili C. Razumeš? Znači ja imam gomilu ljudi s kojima sarađujem koji su iz ono sličnih ali različitih sfera, koji su specijalizovani za druge stvari. Da, tako je. Znači to je, u to spadaju i neki posturalni poremećaji i deformiteti, znači tipa ljudi sa skoliozom nemaju šta traže sa mnom. Razumeš? Znači imam dete ljude šaljem.
ne znam, ljudi koji dođu u akutnim nekim stanjima sa otocima, sa otocima, ok, imam fizioterapeuta kod kojih ih šaljem, razumeš? Ne znam, neko mi dođe sa nekim snimkom, kolena, kičme, čega god, imam doktora kog pozovem i protumačim i snimak. Znaš, ono, ja se bavim samo svojim poslom, ne, ono, ne tuđim. Da ne zalaziš u tuđe poslove, da. Pa, naprosto, kao što lekari ne bi trebali prepisivati ono treninge ljudima, znaš, ni mi ne bi trebali prepisivati medicinsku terapiju ljudima. To je ono protiv zakona, etike i ono, ne znam, svega na svetu normalno, otprilike. Da. Tako da, znaš, ono, ja ne znam, dođe neko i kaže, znaš šta, ja imam cilj da smršam 30 kila, super, vidi, moj kolega se fantastično bavi gubljenjem telesne mase, evo, preporučujem ti njega, ja to ne radim. Razumeš? Tako da, znaš, jako je bitno naći šta je to čime se ti baviš, držati se toga i napraviti dobru mrežu ljudi. I onda, kažem ti, ljudi će se kod tebe zadržavati sve između jednog treninga i nekoliko godina. Znaš, ali nadam se da sam ti dao samo dobru perspektivu od čega zavisi koliko će neko biti sam. Da. A koliko je važno, mislim, da li stres može biti dobar za nas što se tiče povreda i što se tiče povratak na teren, da se tako izrazim. Koliko to može dobro da nas utiče, generalno stres? Pa vidi, sad, ono, funkcionisanje ljudskog bića ukratko je, sve se dešava, ti dobiješ neki iz spoljašnje ili unutrašnje sredine neku informaciju koju obradiš, koju tvoj mozak obradi, on da neki odgovor na tu informaciju koju je dobio, okay, i organizam nastavi da funkcioniše. Jeli? Da? Mi smo bića koja su, da kažem, zavisna od stresa. Sad, ovo zvuči onako čudno i kao kontroverzno šta ovaj priča sad. Ali u suštini mi smo ono, čitav naš centralni nervni sistem, čitava naša fiziologija funkcioniše po ono principu da dobiješ neki stres koji može biti pozitivan ili negativan. To je zavisno kako se mi adaptiramo na to, kako mi to doživimo, okay, tako reći. Zavisi od mnogo faktora, znači to je jako multifaktorialna stvar. Ali u suštini, sve je stres i sreća je stres na kraju krajeva. Razumeš? Da. Znači i ono, ne znam, sjećam se ono, kad sam dobio ono ćerku, ono, to je jel, prvo dete, ja sam bio presrećan, ali znaš, ono, ja ne znam, nedelju dana nisam mogao doći na sebi. Bili si u šoku, da. Od te emocije i svega, znači na kraju krajeva i to je stres, razumeš? Ali sve se svodi na to da, znaš, imaš izlaganje stresu, imaš neke procese koji se dešavaju kao posljedica tog stresa i na posljedku imaš adaptaciju. E sad, ako se kao organizam previše izlažeš stresu, ne valja. Ako se izlažeš premalo, to još više ne valja. Razumeš? Tako da smo u tom nekom ono pogledu mi bića zavisna od izlaganja stresu. Kapiraš? Da. Znači to ti ono, ne znam, aj sad ja imam decu pa sam u tom jeli, modu, ali ono, znači ako ih prezaštitiš, previše ih oblačiš, previše ih, ne znam, ono, greješ, previše im ne daš napolju da diraju ništa, ono, prljavo vamo tamo, znači, ono, njihov imunni sistem nikad neće razviti neke, ono, da kažemo, dobre i bitne sposobnosti za njihovo zdravlje i funkcionisanje. Razumeš? S druge strane, ako ih ne kupaš, ono, dobit će vaške i 100 drugih bolesti. Da. Razumeš? Tako da, ono, mislim da je ono suštinski bitna stvar za naše funkcionisanje, za naše zdravlje, za normalno funkcionisanje našeg centralnog nervnog sistema je da imaš jedno onako dobro kontrolisano i vrlo redovno izlaganje različitim vrstama stresa koje će izazivati različite odgovore našeg centralnog nervnog sistema, naše fiziologije generalno i izazivati neke dobre adaptacije na kraju dana. Mislim, trening ti je ništa drugo nego stres. Da. Razumeš? Znači, trening je ništa drugo nego ono, imaš neko stanje homeostaze, ti dođeš na trening, ja ga kao trener nekim izborom vežbi i aktivnosti poremetim tu homeostazu,
nakon tog poremećaja homeostaze tvoj organizam ima zadatak da napravi određene ono biofiziološko-hemijske reakcije koje će tu homeostazu vratiti. U međuvremenu ti ćeš vraćanje te homeostaze razviti adaptaciju na stres kom si bio izložen, pa će sljedeći put odgovor biti manji. To je ona priča, znaš, od neko ko nikad nije trčao, ako ode napolje i prehoda brzo, ono 2 km, možda padne u nesvest. Ali ako nastavi ono neko vrijeme da brzo hoda 2 km, u jednom momentu se više neće ni zadihati. Znaš, morat će ili da ubrza, razumeš? Da poveća taj stres. Neće biti, da poveća taj stres, ili naprosto više neće biti nove adaptacije. Znači, trenažni proces je ništa drugo nego ono, imaš nekog ko je, ima neku homeostazu, ti treningom napraviš destrukciju homeostaze, nakon treninga, ako prođe dovoljno vremena i ako je trening bio dobar, desi se neke pozitivne adaptacije, ti si spreman za sljedeći. Isto tako, ako trening nije bio dobar, desi se neke negativne adaptacije, pa se ti kroz 3 mjeseca povrediš. Ne znam. Sad, jeli, pričam onako hipotetički i jako plastično, ali u suštini moje neko viđenje našeg funkcionisanja, ono, znaš kao, sve je stres. Razumeš? I stres nekako nije obavezno loš pojam. Ne, zato što svi govore kao stres je loše, nemoj toliko da se stresiraš, nemoj sad da radiš neke stvari, nemoj da se previše nerviraš, ne znam ni ja šta. To sve zavisi u kojoj dozi i fore u balansu po meni. Znaš kako ja to vidim? Ja to vidim kao, mislim, generalno, kažem ti, socijalne mreže, šta me nervira, sve se na kraju nekako svodi ono, kupi ono što mi prodajemo. Znaš, zato što ti koji pričaju o stresu, ne treba se stresirati, vama tamo prodaju kurs meditacije, lupam, razumeš? Ali, znaš, na kraju dana, evo ti, vrlo prost primjer, ono, zašto je stres, ono, izlaganje stresu bitno. Znaš, ono, kad si, ne znam, lupam sad, ali u nekim ono relativno prosječnim i da kažem normalnim okolnostima, prvi put se sa smrću susretneš, ne znam, kad imaš lupiću ti 13 godina i umre ti baba ili deda. Razumeš? I ako si bio vezan za njih, to ti bude strašno, ono, ne znaš šta te snašlo i ono, ne znaš da se izboriš s tim emocijama i bude katastrofa. Razumeš? Da. Ali, i to bude taj inicijalni ogroman stres, šok, sve. Je, ali onda ono, premotaš unaprijed 5 godina ili 10 godina, kad ti umre posljednji baba ili deda, koliko god da si bio vezan za njih, koliko god da budeš ono emotivno jeli, ono, i tužan i sve, mnogo lakše i nekako racionalnije podneseš to nego onaj prvi susret. Zašto? Zato što se u međuvremenu desilo nekoliko susreta sa istim stresom. Da. Razumeš? Tako da, reći, ono, naviko si se na to da se tako izrazim. Ne može se navići, ja sam sad možda uzeo loš primjer, znaš, ono, mislim, ne može se, banalan, da. Banalan je primjer, ali ne može se navići na smrt voljenih osoba, gluposti, razumeš? Zna. Ali, naprosto, činjenica da ti nije prvi susret čak i sa tako nekom strašnom i velikom stvari u životu, razumeš, ti pomaže da lakše prebrodiš to. Kapiraš? Znaš, stres i iskustvo sa stresom je ono što omogućava da normalno, racionalno se razvijamo i funkcionišemo. Znaš, to, kažem ti, ali zato je jako bitno da imaš dovoljnu, redovnu količinu izlaganja stresu. Znaš, jel zamisli neko, evo ti, primjera radi, ti ako kreneš da radiš sa 17, 18, 19, nebitno. Znači, ako ne znam, primjer radi neko ko nije želeo da ide na fakultet i počeo da radi realno sa 19 godina. On je do 24. godine, kad ljudi obično završavaju fakultet, već iskusan ono, i sa tim da radi 12 sati i da radi 10 dana bez pauze ili mjesec dana bez pauze, znači prošlo je već sve i svašta. Kapiraš? I njemu sa 24 kad kažeš da treba nešto vanredno na poslu mnogo da se radi, on kaže dobro, ok. Znaš, s druge strane, neko ko sa 24 počne da radi neki posao,
ovaj, jer je dotle je studirao, naprosto školovao se, obrazovao se da bi radio posao nekog određenog profila koji zahteva jeli, studije i fakultet. Znaš, njemu da dođeš i da prve nedelje mu kažeš vidi cepamo 12 sati, 10 dana, a nema pauze, znaš, on će se razboleti do 10. dana. Naprosto nije adaptiran, znaš, no, prvi mu je susret sa tako nečim. Da. Ovaj, znaš, tako da, kažem ti, sve se vrti oko toga da ne možeš živjeti bez stresa. Zato što u tom, znaš, ako pokušaš da napraviš život bez ikakvog stresa, prvi put kad se susreteš sa iole ozbiljnijim stresom, flipnut ćeš, ono, obesit ćeš se na terasu, znaš. Pa da, razumijem te, jasno mi je. Bez stresa ne možemo jednostavno ni da živimo, ni da postojim u prevodu. Pa to, znaš kako, ima dobra priča za to. Kaže, kad imaš prvo dece, znaš, i kaže, kad prvo dete, ono, zatekneš kako uzima psu, ono, iščini, one, granule, ono, znaš, kao, daj brzo, ispire usta, vodi ga kod lekara, treba da primi, ne znam, injekciju, antibiotike, sve. Kaže, kad imaš drugo dete, pa kad ga vidiš kako uzima od psa granule, ono, znaš, i kažeš kao, aj, daj, isperi mu usta, ono, daj mu vode, nek progutane se, ne zradavi samo, razumeš? A treće dete, kad vidiš kako uzima od psa granule, kažeš, to je njegov problem, to je, znaš, to je Kerov problem, nije moj, znaš. Tako da, znaš, ista priča, znaš, i to je neka vrsta stresa, znaš, na kraju kraja, tako da, eto, to je ukratko moje mišljenje o stresu. A šta bi... Možda neko zvuči čudno, ali meni je ovako savršeno. Savršeno poređenje sada. A šta bi ti svrstao... Kaži, prekinao sam te. A šta bi ti svrstao u nefunkcionalni trening? Da tako kažem. Pa, ja bi prvo volio da mi neko objasni šta je funkcionalni trening. To je kao kad neko napiše kao zdrava hrana, znaš, volio bi da mi neko... A šta je danas zdravo? A šta je danas zdravo, recimo? Ne, vidi, ja bi prvo volio da mi neko da odgovor na pitanje kakva je bolesna hrana? Ili ima temperaturu, ili šta? Znaš, to je opet pitanje, znaš, ništa na ovom svetu, nekako ja imam utisak, ništa na ovom svetu nije pitanje... crno ili belo, nego količina crnog ili belo. Znaš, nije problem u otrovu, problem je u količini otrova. Znaš, ono, nije, ne umiru ljudi zato što popiju ono jednu čašicu alkohola, znaš, umiru zato što piju 30 godina mnogo alkohola svaki dan, razumeš? Tako da, isto stvari sa treningom, nemaš obavezno funkcionalan, nefunkcionalan ili ono kakav već trening, nego naprosto imaš trening primeren pojedincu i njegovim potrebama ili nemaš, razumeš? Tako da, ako je neki trening primeren tvojim potrebama, super, to je najfunkcionalniji mogući trening za tebe. I taj trening može da se sastoji od, ne znam, šutiranja, slobodnih bacanja, ako si košarkaš koji ima problema sa tim. Razumeš? A može da se sastoji od ono šetanja svaki dan, ono od sat vremena ako si penzioner od 75 godina. Razumeš? Tako da ja prvo volio da mi neko objasni šta je u odnosu na šta funkcionalno i nefunkcionalno, pošto ja stvarno ne znam. Da. To se zavisi šta ta osoba, mislim kako su mu prvo potrebe. Mislim zašto on trenira u prijevodu. Ja bi se opet vratio na socijalne mreže i na marketing, jer nekako, znaš, mora postojati neki termin, reč, nešto što zvuči do jaja i što će prodati. Da, što zvuči zvučno, što ono upada u uši. To ti je ono funkcionalni trening. Mi radimo funkcionalni trening, ovi preko puta nas rade disfunkcionalni, izaberite nas. Da, mi smo bolji. Da. A opet, eto, na kraju, ono, kupite nešto što mi prodajemo. Znaš, to ti ja sad gledam, ono, ovi saloni lepote i to, ne znam, ovi rade, ne znam, koju terapiju, a ovi rade istu tu terapiju, ali još u to stave vakum, i to je do jaja. Samo dodaj to malo, samo to čini razliku, to malo. I sad, to što su dodali taj vakum, to je funkcionalno, a ovo bez vakuma nije toliko funkcionalno, i ono, znaš. Čekaj. Opa, evo ga. Tako da ja to tako nekako vidim, znaš, sve može biti funkcionalno i disfunkcionalno u odnosu na
određene potrebe određenog čovjeka, tako da to je onako, to, funkcionalni trening je jedna jako opasna reč za koristiti, pošto je jako unakažena kroz godine korištenja. Da, toko na primjer nekoj babi daš, koji ima 17 godina, da daš, ne znam, trening powerlifting ili ne znam, weightlifting, ona ne može ni ovo da uradi, ne može ni da čuče, ne, kamo i nešto. Ona ne može, ona se počeše po glavi. Znači. E pa to, to ti kažem. A da. Pa to isto, znaš, kad sad ljudi kasape i osuđuju određene vežbe i sad ne znam, bilo je, lupiću ti ja, ono, imam relativno malo, ali dovoljno godina da se sjećam kad je ono, kompletan trening u fitnessu bio isključio bodybuilding. Pa je onda se pojavio crossfit, pa je komplet trening u fitnessu u rekreaciji postao crossfit. Da. Pa je onda, i svi su radili crossfit, znači i baba i deda i ti i ja i deca. To je postao trend tada. Znaš, i zdravi i bolesni, svi rade crossfit. Pa je onda, ne znam, lupiću, weightlifting, pa powerlifting, pa nebitno šta, znaš, i sad, inicijalno ti kad pogledaš svako od tih stvari, to su fantastične stvari. Znaš, i bodybuilding, i crossfit, i powerlifting, i to su fantastične, ono, kao kažem, ono, strane neke medalje, ovaj, ali, znaš, nije sve za svakog, jebiga, ne možeš, znaš, ne možeš sve svakom davati. A u fitness industriji imaš te trendove gde, znaš, svi dube na glavi zato što je to sad in. I u rekreaciji, znaš, krene taj neki talas na koji se ljudi lako pecaju, gde ako dubite na glavi 3 minuta dnevno, to će, ne znam, promeniti vaš život. Kako dubimo na glavi? Neko istraživanje nekad je pokazalo na miševima, da miševima prija da visi na glavačke, razumeš? Da. Ovaj, mislim, lupam, ali razumeš što hoću da kažem. Da, da. I onda probleme tih talasa koji se pojavljuju i jahanja po tim talasima, ono, i to je onako najveća nesreća fitnessa, kako ja bar to nekako doživljavam. Ajme. A koliko je važno imati što više alata u dijagnostici u sportu? Važno je, ali nije najvažnije. Ili je važno kako ti koristiš te neke alate, da tako kažem? I to je isto jako jedan bitan parametar, ali ima još jedna treća stvar, ja volim da predavanje svoje otvaram sa tim. Sve stvari možeš da podeliš na ono dve neke ono, ovaj, ono ose, na neku x i y osu. Na toj nekoj y ono, osi imaš stvari koje znaš. I sad tu mogu da budu recimo dijagnostički alati koje poznaješ. Ima ih, nebitno, 50. Lupam, nije bitno. Broj uopšte nije bitan. Ali ono što daje upotrebnu vrednost tim alatima je, znaš, ono, količina stvari koju znaš o tim alatima, koja je tvoja dubina razumevanja alata koje koristiš. Znači, nije isto ako si kupio bušilicu i znaš da bušilica kad stisneš ona se vrti i ima burgija neka i s tim bušiš. To je jedan nivo, razumeš? Ali potpuno drugi nivo i značenje tog alata daje ako ti znaš i da popraviš tu bušilicu i da zameniš burgiju i da postoji još 1586 nastavaka za tu istu bušilicu i da ta bušilica neka mora i da se napuni i da, ne znam, te baterije neka moraju da se menjaju i, znaš, i isto je i sa dijagnostičkim alatima. Znaš, ti ako znaš da uradiš, ne znam, 50 koje kakvih testova koji mogu potencijalno imati neku dijagnostičku vrednost u rekreaciji, super, bravo, okay? Ali sve se svodi na to kako će biti tvoje tumačenje toga što si uradio. Da. Znaš, ni ti ni tvoj klijent nemate ništa od toga ako ti njemu uradiš 50 nekih testova kojima daš neki rezultat pozitivan, negativan, da, ne, prošlo, nije prošlo. Ako ti na osnovu toga ne izvučeš neke informacije koje će zapravo imati suštinski značaj na to da ti kažeš njemu, vidi, danas nećemo raditi čuče, nego ćemo raditi iskorak, zato što čuče nije zbog tebe, zbog toga, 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 toga i toga, i kad popravimo to, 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 to i to, onda će čučen biti super za tebe. Lupam, da. Čučen iskorak, nebitno bilo koje dve vežbe pokreta, šta god. Ovaj, tako da, mislim da ono što je suštinski važno za dijagnostiku je način na koji tumačiš
interpretiraš testove koje znaš da radiš, što podrazumeva veliku dubinu znanja. Znači, neko ko zna šta radi, ko dobro poznaje četiri testa, lupam četiri, ali ja recimo četiri, će iz četiri testa saznati više nego neko iz 4000 testova. Da. Znači, tako da, ono, ja dijagnostiku nekako generalno gledam kao ono, put od mrvica, ono, Ivica i Marica, znaš, idu kroz šumu i bacaju mrvice da znaju da se vrate kući. Ovaj, e sad, sve se svodi na to da ti te mrvice nađeš pre onih ptica koje su pojele mrvice pa su oni izgubili. Razumeš? Tako da svako neko stanje, povreda, problem, šta god, ostavlja neke tragove, ostavlja neke mrvice iza sebe. Ovaj, e sad, sve se svodi na to koliko je efikasno i uspešno ćeš ti te mrvice da pratiš i pronađeš. Da. Znaš. Koliko ti umeš da vladaš tim mrvicama, ako mogu tako da kažem. Da. A, da te pitam, koja je najgora povreda sa kojoj si ti susreo kod tvojih klijenata? Ili uopšte bilo tako i neki slučajeva? Pa, ovo jeste svašta, hoćeš da ti nabrojim s čim trenutno radim ili šta mi ono kao mislim da je bilo najgore? Pa ajde, to šta ajde, misliš da je bilo najgore? Možda se... Ajde ovako, evo, nabrojim ti šta trenutno radim, jer to je verovatno onako u to... Ne znam, u top 10 verovatno, nabrojim ti četiri aktuelne. Imam rupturu ahilove tetive, znači to je pucanje ahilove tetive. Imam, znači jako gadno i odvratno i bolno sve. Zapravo začudio bi se taj klijent, ovaj, Raša košarkaš, ja basketaš ostvarivam. Pozdravljam Rašu. Ovaj, on tvrdi da ga ništa nije bolelo kada je pukao. Svaka je mu čast. Ja sam imao, par povreda ahilove tetive, nije mi baš bilo prijatno, iskreno, pogotovo desne. On meni kaže da u momentu kad je puklo, ništa nije osetio. Ovaj, s druge strane, pričao sam s ljudima koji su imali istu povredu, koji kažu da su mislili da će umreti. Znaš, tako isto, da, isto, pa znam kakav taj osjećaj, nije malo prijatno. Svi mi drugačije doživljavamo to. Ovaj, ali evo, znači imam trenutno, imam rupturu ahilove tetive. Imam disus herniju na nekoliko nivoa sa sekvestracijom. Sekvestracija je pojava kada znači, imaš diskus koji jeli, se ošteti, dođe do prolapsa, dođe do curenja sadržaja diska napolje. E onda se taj sadržaj kad se odvoji, on u najvećem broju slučaja se ono kataboliše u organizam ga bukvalno da kažem, aj, pojede da uprosti stvari. E kad, u slučaju sekvestracije, taj sadržaj se ne raspada, nego kalcifikuje. Stvrde, kalcifikuje, vidi, nekad kalcifikuje, nekad to bude neka fibrozna opna, nekad, da ne idem sad u medicinu, ono, medicinari bi ti verovatno još bolje objasnili to, ne verovatno, sigurno, u stvari, uglavnom, dođeš do slučaja da je ono, u kičvenom kanalu imaš minijaturnu koščicu koja se pomera i pravi haos. Tako da imam to, trenutno. Imam jedan slučaj ono, teškog udesa i kome od nekoliko mjeseci, pa sad oporavak ono, posle te kome i svega. Imam jednu operaciju na mozgu zbog tumora na mozgu, pa sad oporavak, jeli, opet motorike posle toga. Imao sam operaciju meniskusa, to evo sad smo završili, sad ono, djeca nastavlja sama da trenira. To je još najblaže, da smo se gastali, ozbiljno. Stavljam trenutno, još da je zanimljivo. Sad mi stao možda, imao sam ono, ajde, prednje ukrštene operacije i to, ali to je nekako, ti dođe rutinski. To ima gomilu mogućih komplikacija, ali nekako, ajde, to nije tako neobično, nije tako retko, jel, dešava se često, ali ume biti zaista komplikovano. Imam hroničnu povredu aduktora, recimo jedno trenutno, znači ono, imam momka koji kad potrči, ono, kad potrči i poslije leži dve nedelje. Niste iz kreveta. Da, šta još, nemam pojma, evo, to je onako da kažem trenutno najzanimljivije ajde što imam i što nekom zvuči strašno. Pa, baš jeste, u nekim slučajima baš jeste. Ne mogu reći da to nisu jako ozbiljne povrede i stanja, znači daleko od toga, to su ozbiljne povrede i stanja, ali
naprosto, znaš, ono, kao, i tim ljudima treba pomoć na kraju dana, mora neko raditi sa njima, razumeš, tako da, znaš, meni, ne znam sad, znaš, sad neko kaže ima operacija mozga, oštećeni nervi, motorika, sve, ili ne znam, težak udes, koma, hoće preživjeti, neće, jedva preživiš, opet motorika, učiš ponovo da hodeš, sve, znaš, ljudi se uglavnom od toga nekako uplaše i beže od toga, ovaj, ja nekako imam poštovanje prema težini tih stanja, ali mi je užasno zabavno da radim sa tim. Što je komplikovanije, tebi je bolje? Meni je zanimljivije, znaš, ja kažu ti, ja stvarno volim da učim, ovaj, i nekako čitao ta, znaš, ono, kao rješavanje problema, imaš problem, neko ne može da koda normalno, ono, ajde da probamo to popravimo. Ovaj, tako da to, kažem ti, meni je to ono što me, da kažem, ajde, vozi, što mi je zabava, ono, tako da. Mislim, to, vidi, to je ozbiljan posao, znaš, ono, ja živim od toga što radim to, ali ja to gledam kao na jednu veliku. Da. A možete nam objasniti šta je to DNS metod treninga? Ukratko, onako. Pošto ja razumijem neku tu suštinu, ali hoću da malo zađem u dublju s cijelu tu tematiku. DNS potiče od Češke praške škole rehabilitacije, koja je jedna onako od najstarijih u Evropi, ono, škola baš rehabilitacije. Temelji se na izučavanju razvojne motorike u prvi godinu dana, te neke razvojne kineziologije, ovaj, i kako na osnovu dubokog i jako slojevitog poznavanja tih prvih godinu dana i motorike koja treba da se desi u prvi godinu dana, možeš kasnije u životu pronaći neke karike koje su se pokvarile i nedostaju, dijagnostifikovati ih i naći neki način da, jeli, otkloniš, da kažem, kvarove. Ajde, znači, DNS je skraćenica od dinamička neuromuskularna stabilizacija, što je jedan jako fancy naziv, onako. Ovaj, ali kažem ti, u suštini se svodi na to da je, znači, ono, Češka praška škola za rehabilitaciju i, ono, Kohler su godinama, decenijama istraživali kako mi to se razvijamo motorički u toku prve godine života i kako to ostavlja kasnije utjecaj i daje neke tragove o kasnijem razvitku. I, znaš, ono, radili su neki obrnuti inženjering, ovaj, od prve godine do, ne znam, detinjstva pa zrelog doba i unazad. Znaš, kako neke faze motorike i kineziologije koje možda preskočimo u toku prve godine imaju kasnije utjecaj u toku života. Znaš, recimo, ne znam, imaš zanimljiva stvar koju su oni otkrili, ljudi koji nisu puzali kao mali, znači koji preskoče puzanje kao razvojnu fazu motorike, u velikom, jednom, mislim, velikom, značajnom broju slučajeva kasnije u životu razviju različite probleme i patologije sa kukovima. Razumiješ? To je zanimljivo čin, to nisam znao. Ma, vidi, sad da neko ne kaže, vjerovatno će se javiti neko i reći, ne znam, Usain Bolt nije puzao, super. Ne kaže, znaš, ne piše svi ljudi koji nisu puzali, nego jedan značajna količina ljudi koja nije puzala, ovaj, kako se zove, negde kasnije u toku života će razviti neki problem sa zglobom kuka. Ili, ne znam, imaš, recimo, opet zanimljiva stvar, 75% dece od dana rođenja do navršene prve godine, u nekih par dana razlike, prođe određene faze razvojne kineziologije. Znači, radište, ono, od ležanja na leđima, stomaku, rolanja sa leđima, sa leđa na stomak, dizanje glave, dizanje u sed, mataranje rukama, manipulisanje predmetima, znam, da. Znači, sve su to neke faze koje, kažem ti, većina, nekih 75% prosječne populacije u te faze uđe i izađe u par dana razlike. Onih 25% populacije ostalih koji kasne sa tim fazama su, ono, kasnije budu ona deca, znaš, kako ima dve leve noge, ono, neće niko ga izabere na fudbal u ekipu i to. Znaš, i to je, ono, naprosto, znaš, nisu oni krivi, nije niko kriv, naprosto, ono, neka prirodna, ono, selekcija i razvoj neke tvoje, ono, motorike, ti nije bio na ruku. Ovaj, tako da, to je neka, kažem, zanimljiv podatak
do kog je ta neka DNS škola rehabilitacije, češka pravska škola rehabilitacije došla. Ovaj, naravno, to opet, ja sam prošao ono, deo DNS edukacija i super je, ono, super je jedan pravac i ono, treba znati po nešto iz toga, imati neke alate iz toga, ali opet smatram da nije nešto što će ti, znaš, napraviti, ne znam, karijeru i rešiti sve probleme na svijetu. Tako da mislim da je to jedan od jako dobrih vrhunskih alata koje trebaš poznavati, ali ništa više od toga, no, ne leči si. Neće ti učiniti, ne znam, nijak kako život boljim ili činiti pa, razliku vidi, sada. Znači, to je ono, ako si trener, to je alat koji nije loše da imaš, ali ništa više od toga. Da. Nekad ćeš ga koristiti 5 minuta dnevno, nekad sat vremena, nekad ga nećeš koristiti 5 mjeseci. To je to. Da. A dobro ga imati opet. A dobro ga imati, tako da. Ono, znaš kako, bolje da ga imaš da ti ne treba, nego da ga nemaš, ali ti treba svaki dan. Baš to sad ti treba da kažem. Ovaj, još posljednje pitanje za kraj, koji bi ti dao savjet mlađoj generaciji, ili šta bi ti njima rekao ili preporučio? Aha. Pa, to ako primu oko pred kraj intervju uvijek imao to bi pitanje. Ja gledam dosta državni posao. Ja, ima jedna epizoda kad Čvarkov kaže, ja bi mlade sve izveo na stadion Vojvodine i krv. Šalim se. Pa nemam pojma šta bi preporučio mladima, mislim ja prvi nije da imam 50 godina pa sad imam nekog, jeli, nekog nenormalnog životnog iskustva, ali šta bi ja preporučio ljudima da... držite se ono nekih ono izvornih ono vrednosti ono porodice i ono nekog poštovanja međusobnog sa članovima porodice i ono zasnujte svoju porodicu i budite ono budite dobar ono nekome roditelj, nekome muž, nekome brat i to je to. Sve ostalo je nekako manje važno. Eto, to je ono, mislim ja meni je to najvažnija stvar na svijetu. Da. Ono, meni je najvažnija stvar na svijetu da budem dobar ono, ćale ovim mojim klincima što si ih video. Jasno. U scenama, da budem ono, dobar partner svoj ženi, da budem dobar sin i ne znam, koje sve funkcije još ima. Da, jasno, razumijete. Onda mislim, to... da iz toga, mislim da je to neki naš ono, kao temelj svega. Znaš, i ja bi sutra ono, karijeru ono izbriso gumicom ako treba, ako će to, ne znam, da promijeniti naš ono nešto na bolje kući. Razumeš? Da, jasno. Znaš, tako da ono, mislim da ako imaš dobru bazu kući i dobar temelj kući, onda možeš da izgradiš i karijeru i biznis i posao i šta god zamisliš. Pa porodice na prvom mjestu, pa sve ostalo. Da, a opet nekako bar, vidi, to su sad, sada pričamo o vrednostima, to je jako klizav teren, znaš. Za mene su to jedine prave vrednosti, neko se neće složiti s tim i to je okej, okay, razumeš. Ali kažem ti, ja nekako polazim od toga da ja ne bi bio pola ovoga što jesam, da nemam porodicu kako imam, a i to je to. Da, bez podrške sa njihove strane i sve to, jasno. Znaš, ono kao, samo oni znaju kako sam ja stigao do ovde i to je to. Da nije bilo njih, ne bi stigao i kraj priče. Dobro. Miroslav, hvala ti što si izdvojio vreme za nas. To je bilo to od današnjeg podcasta, nadam se da ste uživali. Možete zapratiti... Hvala na pozivu. Možete zapratiti Miroslava dole u deskripciji. I to je bilo to od današnjeg podcasta. Do sljedećeg viđenja i pozdrav!